Filipe, čestitam, jedna, ja bih rekao, lagana, fina igra. 6 golova, Marko je napravio dobar potez, da malo odmoraš i ti. Očekivali se da će biti ovako, ali osim tih 6 golova videli smo finu, lepršavu igru. Samo da tako nastavim. Pa tako je, složio bih se sa vama. Težimo, pored toga što je naravno i najbitnije da pobeđujemo, težimo i tome da dajemo što više golova, da tu bude puno lepih akcija, da bi ide lopta lepa, ide final lagano. Radimo na tome i na igri, evo, kao što sam rekao, opet smo otvorili utakmicu iz prekida, prekid postaje, mogu slobodno da kažem, naše onako ozbiljno oružje, evo, unazad 3-4 utakmice smo otvorili tako iz prekida, ide i kroz pas, to akcije lepe, mislim, stvarno ima šta da se vidi i na kraju krajeva padaju i golovi, što je najbitnije. Ima šta da se vidi. 6. utakmica Markova, 18-1. Tako je. Gol razlika. Osjeća se razlika, je li tako? Pa, jeste sigurno, kako kad se pobeđuje, normalno da je i atmosfera u ekipi bolja i da se bolje radi i da sve je to povezano jedno s drugim. Sve čestitke. Hvala.